Košuta i lav. Košutu žeđ naterala da se spusti do nekog izvora. Dok je pila, opazi u vodi svoju sliku i stade se dičiti rogovima, gledajući ih kako su veliki i šareni. A na noge se silno ljutila što su tanke i slabe. Dok je još razmišljala o tome, pojavi se lav. No Košuta udari u beg i daleko izmače lavu. Košutama je naime glavna vrlina u nogama, a lavovima u srcu. Dok je ravnica bila gola, spašavala se trkom, a kada stiže do nekog šumovitog mesta, dogodi se tada da joj se rogovi zapletoše u granje, pa kako zbog toga nije mogla trčati, uhvati je lav. Pre no što će poginuti, reče samoj sebi: Jadne li mene, spašavalo me ono za što sam mislila da će me izneveriti, a zbog onoga u što sam se silno pouzdavala, umirem. Tako često i prijatelji u koje se sumnja u opasnosti postaju spasioci, a kao izdajice se pokazuju oni u koje se silno uzdajemo.